Pozdrav svima. Juče se desila senzacija. FIDE majstor, igrač sa titulom FIDE majstora, je pobedio svetskog šampiona Magnusa Carlsena. Mislim da je to najteži poraz Magnusa Carlsena, odnosno od najmanje rejtingovanog, odnosno igrača sa najmanjom titulom. Inače, FIDE majstor koji je pobedio Magnusa Carlsena je Poljak, poljski FIDE majstor, Kamil Pličta. Kamil Pličta je dosta aktivan na internetu, streamuje šah, snima dosta videa o šahu, poznat je na taj način. Mislim da će mu ovo dići još više popularnost i stvarno sjajna, vidjet ćete i sjajna partija, sjajna igra i prelepa pobeda i verovatno najveći uspeh u istoriji, odnosno u karijeri poljskog šahiste. Inače, partija je igrana na online turniru Mr. Doji, gde je bele figure imao Kamil Pličta, a crni je bio Magnus Carlsen. Beli partiju otvara potezom D4, Carlsen odgovara skakač F6, lovac G5, napad Trompovskog. I sada Carlsen odgovara jako retkim nastavkom, a to je B5. Carlsen je poznat po tome da želi da izađe iz nekih onako poznatih varijanti i želi šahovski da se nadigrava. Jako je redak nastavak. Beli uzima na F6, G6, E3 igra Poljak, napada pešaka na B5, LB7, Magnus ga ostavlja, ali sad naravno ne sme da uzme jer pada ovaj pešak i pada top. Već igra prvo skakač F6, skakač F3, sada Magnus igra A6 i brani pešaka na B5, G3 igra beli, C5 igra Magnus, C3, E6 razvojni potezi, lovac G2, D5 igra Magnus, mala rokada, skakač D7, skakač sa B na D2, lovac E7, top E1, verovatno je ideja proboj kroz centar potezom E4, pošto je crni kralj u centru. Magnus odlučuje da mogo je ovde verovatno i F5, pa na taj način da sprečava E4, pa zatim u malu rokadu. On je odmah otišao u malu rokadu. Sledi E4. Top C8 igra Magnus Carlsen. Kamil Pličta uzima na D5. Magnus uzima lovcem. A4. Sad naravno uzimanje na A4 samo belom olakšava da ima otvorenu A liniju, napad na A6 pešaka, jedno pešačko ostrvo manje, u stvari čak dva pešačka ostrva manje u tom slučaju. Naravno Magnus Carlsen ne uzima na A4, nego prolazi, igra B4. Sada C4 sa tempom, sa napadom na lovca. Sada kad bi se taj lovac vratio negde, ima sjajan potez za belog D5. Verovatno je to i ideja poteza C4 i sad je interesantno, beli preti da uzme na E6, dva puta napada topom i pešakom. A na uzimanje, deluje da je taj pešak, da će crni osvojiti pešaka, sad ima ovako sjajan potez sa idejom skakač F5. Naravno, ne sme da uzme drugog pešaka, zato što je lovac vezan. A ako igra, na primjer, skakač B6, da brani svog, da napada na C4 i tako dalje, sada ima ovakav potez. Skakač F5. Visi lovac. Lovac dva puta je napadnut od topa i od skakača. Ne može da se, ako se pomeri na D6 ili ako ga brani sa tope 8, matu 2.
Isto i na lovac d6. Šah i kad se skloni mat. Sjajna ideja za belog u ovoj poziciji, međutim, naravno, Magnus Carlsen sve to vidi. I na potez c4 odmah se rešava te opasnosti i uzima lovac f3, skakač f3, ponovo je taj skakač opasan, međutim, on sada uzima i na d4. Brani polje, znači neće moći skakač da dođe na f5, zbog toga ostavlja naravno pešaka e6. Kamil Pličta uzima dama d4, skakač c5, Magnus nudi dame na izmenu. Beli neće zato što je ovim udvajanjem pešaka u otvaranju crni kralj nešto oslabljen. Takođe ima jedno pešačko ostrvo više i on želi da zadrži figure s kojima može da napada i da eventualno ugrozi crnog kralja. Kralj h8, top a d1, napad na damu sa tempom, dama c7 i sad dama h5. Želi da crni nema top g8 ili tako neki potez jer će visiti pešak na f7. Magnus Carlsen igra top sa c na d8. Kamil Pličta uzima. Naravno, ne sme topom jer pada ovaj pešak. Magnus Carlsen uzima damom. Dama d8. Skakač h4 igra beli u ovoj poziciji. Sada Magnus Carlsen igra dama d4. Verovatno je bilo bolje dama d2 sa napadom na topa, napadom na drugi red, na b2 pešaka. Naravno sad ne ide top d1 jer pada pešak na b2. A recimo na top e2 sad ima na primjer dama g5. Želi da izmeni dame, da razdvoji udvojene pešake i ovde je crni bolji. Verovatno je dama d2 bilo bolje. On ovde pravi ključnu grešku, čini mi se u partiji. Igra dama d4. Ideja je slična, napada na b2. Verovatno preti i skakač d3. Ali je ovo ključna greška. Sada Kamil Pličta, koji odlično i do ovog trenutka igra partiju, sada pronalazi najbolji potez sa kojim stiče, čini mi se, odlučujuću prednost za dalji tok partije. Možete za trenutak da zaustavite video i da pronađete najbolji potez za belog. Ako ste pronašli skakač f5, čestitam. To je potez koji belom daje prednost. Dvojni udar. Napoje damu i lovca na e7. Šta se dešava? Ostavlja skakača na f5. Takođe, ako proba da obe figure brani, na primer potezom dama d7, pa sklonio je napadnutu damu i brani lovca na e7, sada beli ima ovakav lep potez. I dalje ostavlja tog skakača, ne pomera napadnutog skakača, ali crni ne sme da uzme zbog lovac f5. Napad na damu i napad na neodbranjivi mat. Ako ne uzme skakača, nego igra nešto drugo, šta god, sad uzme na e7 i posle dama e7, ponovo ista ideja. Lovac f5 i neodbranjiv mat na h7. Mislim, može da uzme lovca, da izgubi damu i da tako nastavi apsolutno izgubljenu poziciju za crno. Sjajna kombinacija se ovde otvara za belog. To je
sjajno ovu partiju igra Kamil Pličta. Celu partiju ovaj potez je kruna, čini mi se, te dobre igre. Magnus verovatno vidi da nema bolje rešenje i nema ga u ovoj poziciji. On uzima F5. Pličta uzima top E7. Magnus uzima na B2. Možda je mogu i na C4 da uzme i na taj način brani F7 pešaka. A da ostavi ovog. Beli ima prednost, ali čini mi se manju prednost. Sada možda može u šah da uzme ovog i brani na F6. Magnus ovde odlučuje da uzme dama B2. Međutim, sada top F7. Ponovo preti mat na H7. Sve vreme je taj pešak meta napada i meta mata koji beli preti. Takođe preti i da uzme topa na F8. Carlsen daje šah dama C1. Naravno, jedini potez za belog je lovac F1, to Kamil Pličta igra. I sada mora da uzme topa, a ako ne uzme, dama H7 mat. Naravno, Magnus Carlsen uzima top F7, dama F7, ponovo preti mat. Dama F8 mat. H5 igra Magnus, možda i najbolji potez u ovoj poziciji. Naravno, ideja je da ako beli ovog pešaka uzme, to bi za njega bio spas, jer skloni se na G7 i sad beli nema korisnih šahova više. Beli ima pešaka prednosti, ali ovo je jednaka pozicija, zato što vise ovi beli pešaci na daminom krilu, takođe udaljeni pešak koji je već na B4. Ovo je potpuno jednako, ovo bi bio verovatno remi. Naravno, Pličta u ovoj poziciji ne uzima na H5, nego, odnosno prvo je dao šah na F8, kralj H7, kralj F7, jednom je ponovio poziciju, kralj H8 i sada uzima na F6. Dama F6 šah, kralj G8, dama D8 šah, kralj F7, gde god dođe na 7. red preti dama C7, dvojni udar i pada figura. To je igra Kamil Pličta u ovoj poziciji, dama C7 šah, kralj E6. Sad može da uzme odmah na C5, ali kralj ostaje na 6. redu. On želi, naravno, da uzme, ali da spusti kralja još jedan red niže. On prvo daje dama B6 šah. Sad, naravno, ako ide gore, još uzet će sa šahom. Magnus Carlsen igra kralj D7, sada uzima na C5, dva pešaka su napadnuta, Carlsen igra dama B1, brani oba pešaka tim potezom, dama D5 šah, figura prednosti svakako je dobijeno, ali Carlsen je probao još malo, Pličta igra precizno do kraja, vidjet ćemo, kralj C8, C5 gura slobodnjaka, B3 Magnus Carlsen gura svog slobodnjaka, C6, preti mat u dva poteza. Dama D7 uz dama B7 mat, zbog toga Magnus mora da pomeri kralja, dama D7 šah, kralj B6 i sada C7. Jednostavno nezadrživa promocija C8 u damu, Magnus igra B2, beli promoviše još jednu damu, gledajte, FIDE majstor protiv Magnus Carlsen ima dve dame na tabli. Impozantno. Sada Magnus još pokušava dama F1, žrtvuje damu, ali izvući će novu damu, naravno, beli mora da uzme, nema drugi potez, kralj F1, Magnus promoviše damu na B1, šah, jedini potez, odnosno može i na E2, može i na E2 da beži, međutim, ideja Magnusa je da proba večiti šah.
kralj G2 igra Kamil Pličta, dama E4 šah, F3, dama E2 šah, kralj H3 igra Kamil Pličta i Magnus Carlsen u ovom trenutku predaje partiju. Predaje partiju jer mu je ostao još jedan samo šah. I sada kad se skloni na H4, gotovo, nema ni jedan šah, a beli će brzo dati mat sa ove dve dame. Šta god da igra crni, sledi mat u jednom potezu na više načina. Može ovom damom, može ovom damom, preti mat na više načina. Zbog toga u ovoj poziciji, posle kralj H3, i dalje aktualni svetski prvak Magnus Carlsen predaje partiju i mislim da je najteži poraz, odnosno od najslabije rejtingovanog i igrača sa najslabijom titulom da je u poslednje vreme da je izgubio partiju. Međutim, zasluženo je izgubio. Sjajna partija Kamila Pličte, poljskog FIDE majstora. Doduše ima rejting 2400 već, ali verovatno nema sve norme za titulu internacionalnog majstora. Sa ovakvom igrom će sigurno uskoro postići i to. Na ovom turniru je pobedio i Badura Džobavu. Te dve pobede je imao, čini mi se samo ne puno, ali protiv dobrih igrača, pogotovo verovatno najveći skalp u njegovom životu je, u njegovoj karijeri šahovskoj je upravo ovaj protiv svetskog šampiona Magnusa Carlsena. Ako vam se svidela ova partija, ostavite like na partiju. Ako vam se sviđa ovo što radimo na našem kanalu, zapratite naš YouTube kanal. Možete postati član na našem kanalu, svako novo članstvo nama puno znači. Takođe zapratiti naš kanal na engleskom jeziku, Chess Club Pobednik. Hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.